Саша не уморен. Кад креће ово? За који минут? За који минут и иде? Дестинација Парач. Парач. Други шлепер за Парач. А сад треба стигне још један шлепер. То су најавили из Бугарске. Из Бугарске. Очекујемо, не знамо садржај робе. Он треба се истовари? Јесте, у току ноћи. Па ко ће ови момци? Или они, или ћемо звати другу групу волонтера. А има? Колко их укупно има? Саша, ти си ту од првог дана. Кажем, функционишу у три смене, имах око 50-60. Па што има неки увид све? Има увид, јер трудимо се да не отсутствују школе, а да нам помогну. А храна? Има храна? Храну имамо, организамо, купимо им сендвич, добијемо, тако, нису гладни, нису ни жедни, има елан, омладина, друже се. И помогли. Одлично, супер. Одлично. Имамо играну екипу, који су водје, на пример. Аха, добро. Уиграни су за тај посет.